Ćao ljudi, ako želite da bezbedno i sigurno tradete skinove ili da otvarate kutije i osvojite sjajne nagrade, kliknite na link u deskripciji ovog videa i posjetite sponzore kanala. Hvala i uživajte u videu. Jeste ljudi, dobrodošli u još jedan novi CSGO Skins video, dobri moji ljudi. Pre početka videa, nadam se da ste u stvari poslušali prethodnu poruku i da ste posjetili moje sponzore u deskripciji ovog videa. I dalje traje ljudi giveaway. Bukvalno, ali bukvalno svakog trenutka treba da se izvuče dobitnik za ovaj nož, tako da upadajte ljudi, upad je samo $5. Ja mislim da bukvalno sljedeći lik koji uplati dobija. I imate ostale giveaway-eve, imate AWP Krakov, Factory New $10 upad, Neon Rider Minimal Wear $10 upad i ove socijala, što ih ja zovem, 2, 3 i $5 Mekte Neon Rider USP Cortex. Nema vas puno, velike su šanse da osvojite, tako da ne znam, sad čekajte, upadajte, a ja neću puno da dužim ljudi, imamo 1000 eura, imamo novi event koji se zove Gold Rush. Ako niste upoznati sa sajtom, svaki event ima svoju sakrivenu kutiju, ja sam već izvalio o čemu se radi, tako da uzet ćemo i napravit ćemo, kako vi zovete ovo? Ja ne znam, ja bih ga nazvao čekić, ali ne znam kako vi to zovete. I možete da otvorite kutiju, ova kutija je zanimljiva, ovdje se nalazi Butterfly Knife Gamma Doppler, koji možda padne, vidjet ćemo. Otvorit ćemo par puta boost mode da vidimo šta može da se dobije iz ove kutije. Neki ljudi su mi rekli... Koliko je ovo bilo blizu. Neki ljudi su mi rekli da je teško smeće, neki ljudi su mi rekli da kida kutija, tako da ne znam, testirat ćemo nama za malo na boost da da nož. Brate, nije valjda ona bejtalica kutija. Otvorit ćemo ljudi na nekih 800, 700, 100 eura, čisto vidimo da može se profitira iz ove kutije. Ja ću stvariti na boost mod. Ok, ostavit ćemo da vidimo šta smo sve na kraju dobili od profita. Idemo dalje, do nekih 600-700 eura ćemo otvarati Black Neil. Ovo mi se baš i ne sviđa. Iskreno, još je Battle Scarp. Ajde daj nož, kako si krenuo, znači srčka da me strefi, majke i moje, kako je krenuo, reko nije valjda prva kutija, odmah nož, šlok, evo opet, tri put mi stane, pa prođi još malo, molim te, šta nije u redu s tobom. Iću nekih $700, mislim da je to ok. Waters of Neftis, pređi, zašto ne želiš da pređeš? Joj! Judgment of Anubis. I nisam zadovoljan nešto kutijom, ali dobro me izbejtala. Ljudi, otvorit ću još jednom. Za malo. Boga mi, za malo, 3 puta me izbejtalo, ali nije loša kutija. Jester mod je ovdje skup ko đavo. Da, međutim, ako napravimo neki dobar profit, otvorit ćemo i Jester mod. Pa da vidimo kako su i ove nove kutije. Miner's Case. Ovdje može da da nož, ozbiljno. Haha, ovo je za bovi noževe. Jel vredi ovdje Jester mod? Ajde malo Jester mod da vidimo jel možemo dobiti bovi knife. Royal Paladin, gle ovo. Svaki put prikaže noža, nikako da ga da. Minimal wear profit, bravo. Dobro, može. Signal Galil, mislim da ovo nije profit. Ako se ne vara, mislim da ovo nije profit. Factory, da. Nije profit nikakav. Man of War može biti, stalno izlazi ikonica. Minimal wear profit, sviđa mi se. Ajmo još malo, nije loša kutija. Dobro, do duše ja otvaram na Jester mod za $30, ali daje profit. Što je bitno, daje profit, to mi se sviđa. Otvorit ću još koji put ovu kutiju. Phantom Disruptor. Jedino ako je Factory New, mada ne znam koliko košta Factory New Field Tester. Miner's Case. Pa kakva su mi bila očekivanja, otvaranja još i nisu loša, iskreno. Da budem iskren s vama. Ali kad bi opa, još jedan Man of War. Ok. Bravo. Ajde još jednom. Da zaokružimo na $500. Mislio sam da će sad dati nož. Joj. Nema veze. Očekivanja su mi bila loša, s obzirom da kutija košta $1, mada mi smo otvarali na Jester, tako da nije loše. Za $20 dobijete dupli profit. Nije loše. Or Hauler Case. Koliko ovdje košta Jester? $48, ok. Ovdje su obični bajoneti. Ok, zašto ne? Jester mode. Ajmo. Jao, Mecha Industries. Otvorit ću još jednom na Jester mod, ali skup je case.
Tako da neću da ga otvaram toliko na Jester Iron Work. Šta je ovo, brat? Factory New. Ajmo boost mod. Ajmo boost mod $5. Otvorit ćemo koji put Mecha Industries. Nemojte mi daš, a već mi se ne sviđa case. Već mi se ne sviđa case, brat. Profit, sviđa mi se, šalio sam se. Šala mala. Iskreno sam bio način fora da mi na $5 da nož. Upišao bi se od smeha, majke moje, upišao bi se od smeha. Da vidimo. Lead, što ne znam kako se čita ovo. A još jednom, ako mi ne da profit, otvorit ću Jester koji put. Da. Boga mi, više bi vam preporučio onu kutiju na Jester prošlu nego ovo. Ajde još jedan, dva puta, ako ne da prelazim na neku drugu. Kako prolazi ova zlatna ikonica za nož i nikako da mi da, brate. Još jednom, ako ne da, prelazim na drugu kutiju, na 300 eura, a nije 300 eura, jao, prođe nož, bas kill, okej. Battle Scar. Isuse, hajmo dalje, Short Fuse Case, ovdje su M9 bajoneti, okej, boost je ovdje $10, Jester 96, ajmo malo boost. Boga mi i ovi skinovi dole nisu loši. Dragonfire SSG možda, neće pređe Fight, ne sviđa mi se, iskreno ne sviđa mi se. Ovo već vidim da nije profit zato što je Battle Scar. Ovo već nije profit. Jao, kad bi mi za $10 dao nož. Joj bre. A tako me nervira sad kad mi, on je sad bio blizu i sad mene vuče da otvaram još. To je nešto najgore, profit, bravo, okej. Wildfire, stani! Bravo, za $10. Bravo, 67, dobar. Boga mi, ovo obećava iskreno, glava prošla opet za nož. Minimal ver, ovo nije, daj jednom Jestera, ja, ovo je jako skupo, brate mili. Ajde, pomozi Bože, daj nož. Jo, Spy, što si tako glup i jalav, brate mili. Nije loša kutija. Short Fuse na boost mod $10, zna da dobar profit. Baš zna da dobar profit. Ljudi, Motherload Case. Ovdje su bajoneti, ali pogledajte kakvi skinovi. Jester mod je ovdje preskup, da, boost je ovdje $40. Ajde, otvarat ćemo ovako, da vidimo možda nešto se dobije na običnom otvaranju, onda iskreno mislim da je to nemoguće. Ali vidjet ćemo, ajde, nećemo još da kunemo kutiju. Okej, ajde još kod. Još do $100. Hyper Beast, pređi profit. Minimal Wear, bravo, odlično, na 20, 50, može, javimo još jednom. Low profit. Nije. A, u stvari, 6 centi, ali ajde. Pozabavit ćemo se s ovom kutijom, nije loša, iskreno. I Gold Fever Case, boga mi, ovo je čuprica. Boga mi, vidi skinove Jester mod, ovdje ne smijem da gledam koliko je $800, pa kao. Boost mod je $100, ajde otvorit ćemo dva put ovako. Dva put ćemo samo otvoriti na obično. Battlestar, mislim da nije uopšte profit ovo. Ajmo još jednom. Man of War. Case Hard, mislim da nije skup Factory, da. Idemo za još jednom, ajde za još jednom. Coalition, nije profit, ili? Okej, može, sviđa mi se. Ljudi, nije loše, zadovoljan sam. Nije ono standard bušenje ko na ostalim sajtovima, ono kad se smaram. Stvarno mi je zabavno da otvaram kutije ovdje. Tako da preporučujem Miner Case na Jester mod, zna da da profit. Ovo slabije. Short Fuse na boost obavezno. Ta onako, nisam siguran, ne bi preporučio. I ova Gold Fever, otvorite jednom, zna da da profit. 50 eura nije strašno, verujte mi. Ljudi, koliko smo mi ovdje u profitu? Pa nismo puno, ajde da vidimo. Koliko ćemo para dobiti sad, koliko ćemo imati. Krenuli smo sa $100.
tačnije sa $1000, 530, $500 minusa, ali ajde ovaj Gold Fever case da se pozabavimo na boost modu, otvorimo 5 puta pa ćemo vidjeti šta ćemo dobiti, da će neki upgrade ili će biti profit. Jao kad mi da Famas Commemoration, majko moja, dobro, jao prođe nož, Golden Coil makar. Dobro, ajde ostavit ćemo, moram nešto ostaviti za upgrade. Čudno danas nije dao nož nijedan nož nije dao. Ali dobro. Ajde još 2 puta, evo! Kolo sam ga čoveče. Daj sad neki jak. Od svega on dao. Ne veze, bitno da sam ga kolo. Stani! Eye of Horus. Ali? Lateraš ispoštavo, ljudi. Da otvorim još jednom. Moram, osjećam da ću dobiti nešto. Osjećam da ću dobiti Famas Commemoration. Ajde još jednom i da se bacimo na upgrade. Emperor. Ali on nije profit, jel? Da. Ništa ljudi, dobili smo nož. Dali smo 100 evra, dobili smo nož od 379 evra. Zamislite da ste otvorili jednom i dobili nož. Preporučujem ovu kutiju. Dakle, još jednom. Gold Fever case na boost mod ispoštovat će, verujte bratu. Ljudi, ajde mi da se bacimo na lagani upgrade da vidimo da li možemo dobiti nešto dobro. Da li sve odjednom da dam? Pa nemam, nisam puno stvari sačuvao. Ajde, puta 2. Daj da vratimo ovo što smo ušli. Daj, 1023 eura. Da vidimo da li možemo biti na nuli makar. Ovo ide desno i nažalost ljudi moji nismo imali sreće. Ali mi je bitno, dobio sam nož iz case-a, zadovoljan sam. Ljudi, to je bilo to za ovaj video. Na probnom sam ugovoru kogod je u mogućnosti nek uplati promo kod SPY. Kliknite na Activate, imate karticu, skinove ili kriptovalute. Hvala svim ljudima što učestvuju na giveawayu, puno mi znači. Hvala i vama što gledate ljudi, to je bilo to za ovaj video. Imate giveaway u opisu ovog videa, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!